U današnji jutarnji program sigurno da će obeležiti kao glavna tema i 2 godine od početka specijalne vojne operacije u Ukrajini, a mi na tu temu ovog jutra u prelistavanju razgovaramo sa gospodinom Miljanom Damjanovićem ispred Srpske radikalne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i sad kad ste se lepo ovako ispričali. Da, da. Dobra ti je košulja i super si mi od jutros. Hvala. Naravno, novine pišu naravno o godišnjici prošle godine kada je obeležena i jedna godina vođenja rata. Kina je kao svoj poklon i negde poslala njihov predlog primirja. Naravno, od toga nije bilo ništa. Kažu da je od početka rata Moskve i Kijeva 24. februara 2022. godine život izgubilo negde oko 500.000 Ukrajinaca i oko 120.000 Rusa. Za obnovu Ukrajine neophodno je čak 500 miliona dolara. Ono što je, sad kad govorimo o obnovi Ukrajine, zanimljivo je da su nakon nekoliko meseci od početka rata na Davosu upravo razgovarali o tome ko će i koliko uspeti da pomogne u obnovi Ukrajine. A vidimo da evo i godinu dana nakon tog razgovora rat i dalje traje i bez jasnih naznaka o njegovom prekidu. Šta je ono što smo videli za ove 2 godine i kako napreduje situacija na frontu? O prvim ciljevima ruske vojne operacije, odnosno denacifikaciji i demilitarizaciji, gotovo da nema govora. Pa prvi i osnovni cilj jeste, nema šta tu govora oko denacifikacije. To je gospodin Putin, predsednik Ruske federacije, govorio pre nekoliko dana ponovo da je imao intervju i stavio tu kao poseban akcenat. Jer sve ovo se zapravo desilo time što je dolaskom na vlast onih koji su apsolutno nacisti 21. veka. S druge strane, mi srpski radikali nijednog trenutka nismo govorili da je tu postoji sukob između Rusije i Ukrajine kao Rusije i Ukrajine. Jednostavno mislimo da je svima postalo jasno i da su svi svesni da je ovde zapravo, apsolutno samo na teritoriji Ukrajine, se vodi rat između Ruske federacije i današnjeg Zapada na čelu sa NATO paktom i vidimo ovom vašingtonskom administracijom trenutno koja se nadamo da će se već u decembru promeniti. Uslov mira jeste promena američke politike, odnosno, nadamo se, kraj gospodina izlapelog Bajdena. Moramo samo staviti isto takođe u prvi plan da su Rusi bili protiv toga da se NATO baze izgrade tu u Ukrajini, jer nisu želeli... Dobili su i obećanje da neće biti širenja. Prekršen je dogovor širenja NATO trupa uz granice sa Ruskom federacijom. I kažem, sve to jednostavno znamo. Ono što je najgore i najžalije, ono što je Kruna pročitala na početku i ono što nikad nećemo vratiti. Znate, obnovit će se uvek država, obnovit će se na ovaj način, ali preko 600.000 poginulih ljudi, to nažalost... To su nečiji očevi, braća, sinovi. Drugo, to su pravoslavci, to su pravoslavni narodi. Ja sam skoro našao jedan snimak od previše od 15 godina, 20 godina. Ja mislim da je gospodin Žirinovski govorio pre 20 godina i najavio, i kad smejali su mu se, čini mi se da li je to bilo u Savetu Evrope, smejavali su ga zapadni političari kada je rekao da, pitanje je trenutka kada ćete vi napasti Ukrajinu i napašćete, kada ćete, i dao je otprilike cijel taj geopolitički put Zapada i to je ništa novo, ono što su kroz čitavu istoriju pokušavali. A moramo spomenuti i stvarno možda zvuči, ajde kažem bizarno, možda malo i glupo, ali pogledaju ljudi one najave Simpsonovih crtanih film koji je bezazlan totalno pre 10 godina za neke najavljene situacije koje će se desiti, desilo se. Umreće kraljica Elizabeta, najavili su tačno godinu, desilo se. Rat u Ukrajini, desio se. Trumpa su čak predvideli. Sad ne znamo da li su predvideli i ovaj njegov povratak na mesto predsjednika Sjedinjenih Država, to bi bilo dobro da saznamo. Ima i negde da su napisali kako njegova sahrana 2024. godine, da, u Simpsonovima. Sad, koliko to može da bude istina, ali opet ako pogledamo taj crtani, nemoguće je šta su se pogodili. Ja, neko ko je odrastao i dan danas moram priznati da gledam Simpsonove, malo više obraćam pažnju na zvaničnike određenih država, posebno, na primjer, ambasadora Hilla u Srbiji. Vi ćete vidjeti da je on pre nešto više od mjesec dana rekao Srbija mora da učestvuje u obnovi Ukrajine. Pazite taj cinizam. Srbija koja, samo zato što je pritisak zbog uvođenja sankcija Ruskoj federaciji, Srbija ne učestvuje u tome. Srbija je rekla da je prošla kroz to, osetila i sankcije, i ratove i sve ostalo. Stvar je principa. I onda imate ambasadora zemlje koja je pokrenula sve ovo, koja je pokrenula ovo krvoproliće, bez ikakvog povoda prema Srbiji izađe i kaže, e, gospodo, znate, sad će krenuti obnova Ukrajine, vi ćete prvi morati da pomognete obnovu Ukrajine. Znate, oni su rušili
mi ćemo da obnavljamo. I nije problem, mi kao pravoslavci uvek ćemo gledati da pomognemo svakome, ali je suština tog političkog delovanja u trenutku kada oni isto nama po sličnom scenariju ne daju mira ni na Kosovu i Metohiji, ni u Republici Srpskoj, imamo sada i taj pritisak koji traje bukvalno svakodnevno i kao Srbin, patriota i na kraju krajeva i kao potpredsednik jedne političke organizacije koja je državotvorna, apsolutno sam ponosan na svoju zemlju što smo istrajali u ovom političkom ludilu i nasrtaja na Rusku federaciju, ruski narod i na sve što je rusko. Što je napisao neko, kaže, ako izbije Treći svjetski rat, nemoj da je neko mrdno od nas, dosta smo mi platili. Dosta smo mi platili. I nećemo samo kao oni, izvinite, da se gađamo Puškinom, pošto su i to radili u ove dve godine. Videli smo tu ludost Zapada, šta se sve dešavali. Mislim da je iluzorno više govoriti zaista na tu temu. Ali kao i svi, nadamo se i želimo mir. Tako je, apsolutno. Da li mislite da Zapad negde procenjuje da režim Vladimira Putina u suštini nije toliko jak koliko se predstavlja i da misle da će ga oboriti tako što će Rusija negde iskrvariti u Ukrajini? Da li idu na onaj produženi rat, kako smo to nazvali gotovo pre godinu dana? Da li misle da će rusko vojno angažovanje u Ukrajini negde iscrpeti rusku ekonomiju? Da li igraju na tu kartu? Sve više je, sigurno i vi pratite inostrane medije, posebno pisanja, čak i u Washington Postu, ali i u mnogim drugim medijima, javljaju se razni, da kažem, bivši oficiri i CIA i američke vojske koji su potpuno potkrepili činjenicama da je to pogrešna politika Sjedinjenih Američkih Država. I mi smatramo, mi srpski radikali, iskreno i tu smo govorili, ovo je bilo samo jedno otvaranje velikog žarišta koje je trebalo da pokrene otvaranje drugih malih žarišta, poslednje je bilo Jemen, a sve zarad njihovog krajnjeg cilja, a to je da uvuku u rat Kinu preko Tajvana, Koreju, jednostavno ceo taj pacifički deo. To je njihov krajnji cilj. Samo da vas pitam nešto ovako zaista. Da li mislite da je cilj Sjedinjenih Američkih Država da izoluje Rusiju od ostatka sveta na ovaj način? Ako govorimo i o zatvaranju tržišta i o generalno snabdevanju naftom i energentima i da generalno Rusija nema dodirnih tačaka kako sa Evropom, ili sa druge strane mislite da je njihov cilj da negde oni preuzmu režim u Sjedinjenim Američkim Državama, naravno ne na zvaničan način, već im je ipak bitno da imaju nekakav uticaj tamo? Oni su pametno za sebe i svoj narod i svoju državu iskoristili, nažalost, magareću Evropsku uniju, koju najbolje smo videli sad kad ste pokazali kroz primer nafte, najbolji vam je primer Nemačka. Kako je posle toga što je htjela da pokaže... Skočila sebi u stomak. Tako je, i plaćaju 10 puta veću cenu. Na kraju preko Amerike uvozili rusku naftu, jer smo mi vidjeli izašli su podaci da zapravo ruska nafta stiže u Sjedinjene Američke Države. Vrlo je kratko trajala, su kratko trajale te takozvane uspešne njima sankcije. Oni su već u oktobru prošle godine ponovo... Brzo su se te rezerve istrošile. A s druge strane, pokazatelj, opet kažem, činjenica. Prva ekonomija Evrope je sada u Ruska federacija. Šta ćemo sad sa tim pokazati? Šta ćemo sad sa svim onim eurounijatama u Srbiji što su nam ovde 24 sata i na vašoj televiziji, na svakoj televiziji non stop. Ne, mi moramo ovamo zato što je to tu su prve ekonomije, najbolje ekonomije. Evo, sad više ne postoji nijedan jedini razlog zašto mi moramo da idemo kada svi uniji. Aj, slabo se priča. Pa, zavisi kako gde, ali imaju tu mantru, ja sam bio i doneo, ali to je za neku drugu priliku, Zavod za statistiku, Republički zavod. Imate tu mantru koja je tačna, 59,7 je srpska razmena robe i usluga s Evropskom unijom, ali samo jednu stvar uvek prećute. Prećute koliki je deficit Srbije u odnosu sa zemljama s Evropskom unijom. 33% za prošlu godinu. Zamislite vi sada kažete, hoću da podižem našu privredu tako što imam deficit sa nekim preko 30%. Da ne bude samo i završit ću s tim, jer je to dugačka tema, da mi imamo nešto lično protiv Evropske unije. Ne, da kada mi budemo u poziciji da donosimo određene zakone, mi srpski radikali, jednostavno će se doneti zakon koji će propisivati ni sa jednim partnerom veći deficit od 10%. Jer većim deficitom od 10% vi stagnirate i dodatno urušavate svoju privredu. A i tekako imamo zemlje sa kojima imamo suficit, pogotovo zemljama CEFTA i tako dalje, da ne nabremo. Tako da ta visoka politika Sjedinjenih Američkih Država
pokazala se kao potpuno pogrešna i ja sam zaista uveren i ubeđen da će se u decembru ta politika promeniti. Još jedna stvar vezana za rat u Ukrajini. Dogodio se navodni incident u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ambasador Rusije u Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija i njegov zamjenik Dmitrij Poljanski napustili su sednicu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija koja je bila posvećena okupiranim teritorijama Ukrajine. Ovakve sednice održavaju se svake godine još od 2014. godine kada se Krim ujedinio sa Rusijom. Zapadne delegacije svaki put nekako iznose optužbe na račun Rusije, što je, navikli smo sad, to je normalno, i iznose tvrdnje da Moskva narušava prava krimskih Tatara, što Moskva odbacuje. Nebenzija je ovog puta rekao da okupirane teritorije ne postoje, već da samo postoje nove teritorije Rusije. Možemo vaš kratak komentar na ovu temu? Povodom i krimskih Tatara i ostalo, zaista tu znam, zato što je, na primjer, Aleksandar Šešljih govorio na određenim panelima kada su bili i na Krimu, ali i kada smo bili, on i ja, poslanici u Savetu Evrope, tako da Zapad, taj kolektivni zapad jednostavno izbacuje neke tvrdnje i rečenice zato što znaju da imaju podršku mediju 90% medija. To je čak i Vladimir Putin u jednom trenutku rekao, vi za sada samo pobeđujete medijski, drugačije ne možete pobediti. I to je zaista jedan prost komentar na sve to što će govoriti, jer oni govore šta im se prohte bez... Da, posle ovog odgovora ne pročitit ćemo već sa Happy BSC portala, ali vidim da ste se nešto uzjogunili, priča se o nekoj košarci, da li je neko sinoć gledao, da li nije, ja nisam gledala, molim vas prepričajte, hoću ja da budem upućena. Pa košarkaši Srbije su naravno, ne mogu reći, baš sjajno odigrali, ali pobedi su u zube ne gleda, 77-61 savladane Finska, u pitanju je prvo kolo grupe G, četvrte runde, kvalifikacije za Eurobasket, da li si pratio, Milja? Naravno da jesam i dva detalja su mi onako ostala, pored rezultata naravno, koji je vrlo bitan za naše košarkaše. A to je najlepša slika koju smo mogli da pošaljemo, mnogi sad bi govorili da pošaljemo u svet. Mene to manje interesuje nego mnogo bitnije za naše unutrašnje prilike zbog strašnih podela između sportskih društava Zvezda i Partizan, koje čak dovodi do usijanja i do ludila. Pričamo o Euroligi, Abo ligi. Tako je, ne može derbi jedan normalno da se odigra, da ne bude gluposti. I onda je bilo dva mala navijača, možda dečaci od 7-8 godina, ne verujem više. Jedan je bio u dresu Zvezde, drugi u dresu Partizana. I kad je napravljen faul, čini mi se, nad Lukom Mitrovićem, obojica su skočili kao sudi, namerna lična greška, mislim. To je to, tako se bodri reprezentacija, tako se bodri da je potpuno nebitno za koji klub navijate. Kad je reprezentacija, moramo biti svi zajedno isto. I drugi detalj je kad je Aleksa Vramović, koji je uz Luku Mitrovića zaista bio pokretač i održavali su nas. Oni su i vodili Srbiju do trijumfa, njih dvoje, tako je. Ubili smo mi jednom trenutku skoro 10 razlike. Pa Srbija nije mogla da se sastavi do treće četvrtine. Sredina treće četvrtine. Nismo mi igrali daleko od toga da smo igrali sjajno. Oni su dobili po tri lične, ušli su u problem s ličnim greškama. 7+ su imali u nekom trenutku. Njihovi glavni igrači. I onda smo polako, duža klupa je učinila svoje i onda se završila utakmica i Aleksa Avramović je davao intervju. I dok je dao intervju onako pune lanera, odigrao je stano. Opet standardno bilo. I onda je Pešić prošao i kao, ajde Aleksa, dobro si odigrao, u redu je, kao, znaš. I on kao važi koč i kao nastavi. Mislim, to mi je detalj super, znači da je ipak atmosfera među njima dobra i mislim da je taj neki timski duh zapravo bio presudan u tom konačnom ishodu. I naravno, očekujemo sad, ja mislim, u ponedeljak je protiv, ili utorak protiv Gruzije. Tako je. Drugi meč, ono što je mene lično iznenadilo, pratim sport, to je poraz Gruzije. Ali ne smemo da zaboravimo, tamo i trenira i Džikić, tako da. Tako je, vidjet ćemo šta će biti sa tom utakmicom. Ono što si spomenuo malo pre, Zvezda Partizan, moramo reći da čak 6 igrača iz Zvezde i Partizana igraju za reprezentaciju. Mučili smo se, nismo mogli da dođemo do neke prepoznatljive igre. Verujem ni da Svetislav Pešić nije bio zadovoljan, ali ulaskom Aleksa Avramovića u drugom poluvremenu probudili smo se u toj trećoj četvrtini i kao što si sam rekao, Mitrović i Avramović na njihovim krilima probudili su ekipu i zasijeli smo onda koliko toliko u onom starom sjaju. Nije išao šut za tri poena. Nije, u suštini nije ni igra baš bila najsjajnija. Naprimjer, mi imamo Ristića koji često se pokazuje, ume da se izvuči, da pogodi za tri poena.
U prvom poluvremenu on dobio dobru minutažu, a mi nismo imali bukvalno jednu akciju za njega sa izvlačenjem. Tako je. U Alku čoveča. E, Alko, pa mi prelazimo u sportske ove komentatore. Ja sam kako smo se primili ako nastavimo ovako. Vidi, što se mene tiče navratiti ovde svaki put da se mi ispričamo, da sumiramo volimo sport, odlična pobeda i to je to. Čestitamo reprezentaciji Srbije, čestitamo naravno i Svetislavu Pešiću koji je, da kažem, ajde na kraju možda i našao taj ključ sa Aleksom Avramovićem koji je ušao i probudio reprezentaciju. Vidjet ćemo šta će biti protiv Gruzije. Ne smemo olako da ulazimo u mečeve. To je najveći problem naše reprezentacije što negde u napred u glavi pobedimo meč i onda se desi to što se desi. 7+ za Finsku, pa je bilo i mučenja, ali opet na kraju krajeva, da što se kaže, do pobjede i sledeći put uz Boga i dobru igru. Kruna, hajde da pređemo sad na druge teme. Hvala, Miljane. Hvala. Najčitanije vesti sa Happy BSC portala tokom jučerašnjeg dana, osuđen pre presude. Ratko Mladić je u stanju pred šloga, Hag to namerno ignoriše. Zabrinjavajuće informacije o stanju generala Ratka Mladića. On boluje od nekoliko teških bolesti. Uzima mnogo lekova svakodnevno i za čoveka koji je već imao dva moždana udara, postoji veliki rizik od novog moždanog udara. Ovo je prvi utisak tima lekara Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, koji su u četvrtak završili dvodnevne preglede komandanta Vojske Republike Srbije Ratka Mladića u pritvorskoj jedinici u Hagu. Gost, njegov sin, gospodin Darko Mladić, bio je gost našeg telemastera upravo u danu kada su lekari trebali da krenu na put. Ne znam, vi biste opet o sportu neočigledno pričali. Ja vidim da ste se nešto poremetili. E, ja mislim da smo od jutros malo više dekoncentrisani, ali dobro je ovaj... Vidi, dok ljudi spavaju, subotom mi radimo, čoveč. Mora i to da se uzme u obzir. Pa ne, ovo je... Mislim, njemu su neka osnovna ljudska prava kršena u kontinuitetu već godinama. I mi znamo za slabu saradnju lekara Haškog tribunala sa lekarima Republike Srpske. Znamo da stalno kasne izveštaje i dokumenta koji bi omogućili njegovoj porodici da imaju bolji uvod u njegovo zdravstveno stanje. Najbitnije za Ratka Mladića, generala Ratka Mladića, je što je svojim delima u odbrani srpskog naroda oružijem, a zatim odbrani srpskog naroda i u antisrpskom tribunalu, ušao već u istoriju. I što je apsolutno, ja verujem, apsolutna većina građana Srbije njega gleda kao heroja, što i jeste. A očekivati iz Haškog tribunala da vi imate tu dobru lekarsku zdravstvenu zaštitu ili bilo što drugo je suludo, jer evo opet ono što se ne priča u našim medijima i niko to, da kažem, se ozbiljnije nije pozabavio, jeste, kod vas i kod vas na televiziji je to pričao, kad je lider radikala Vojislav Šešelj objašnjavao da je Slobodan Milošević ubijen u Haškom tribunalu. On je najmanje pričao o svojim bolestima. Ja mogu da pričam i o tome. Vojislav Šešelj je tamo štrajkovao glađu. Da, ali te stvari, da bi ljudi shvatili da to nije običan zatvor. To je zatvor koji služi da se Srbi živi ne vrate sa slobode. Znači, Slobodan Milošević je ubijen u Haškom tribunalu. Nije umro. To je ta percepcija koja se gura u ovim zapadnim medijima. I Vojislav Šešelj je tu i dokazao i rekao je da mu je lek koji je pripisan tada za srce, dat kontralek koji je uništavao dejstvo tog leka, pritom da mu je davan lek protiv lepre, što je neverovatno u današnje vreme, i da je na taj način on, prvo što sam to i rekao, ubijen od strane tih lekara iz pritvorske jedinice, ili kako to već ide kod njih. Druga stvar, većina ostalih, mi ne možemo da čujemo isto danas u medijima, ovi koji služe kazne u baltičkim, na primjer, zemljama. Pa smo imali slučajeve, ako se ne vara Martića, da su pokušali da zakolju u zatvoru. Mi ne pričamo više o Martiću koji je, da li mi to da priznamo ili ne? Mi priznajemo. On je kidnapovan, uhapšen, uhapšički tribunal. On je predsjednik Republike Srpske Krajine. Kogod više to niko ne pominja od ovih koji bi trebalo da pominju. Mi pominjemo. Ona je okupirana. Dok se neki sa druge strane slobodno šetaju dan danas i uživaju u blagodetima života. Ne samo da se slobodno šetaju, nego šire neistine
laži i vrše kontrapropagandu protiv sobstvene zemlje. Meni samo nije jasno, sin generala Ratka Mladića je često i u medijima, ajde da kažem često, ne baš toliko često, ali i svaki put ima samo loše reči za ophođenje prema njegovom ocu. To niko uopšte ne zarezuje 2%. To je nešto na što se stvarno mora obratiti pažnje. Da se u poslednjem trenutku nije umešala Ruska federacija, Vojislav Šešelj isto danas ne bi bio među nama. Znači, trebala je jedna velika politička sila da se umeša da bi se nekome, da bi se prema nekome poštovala zagarantovana osnovna ljudska prava i osnovna procesna prava. Pazite, sud koji je propisao, odnosno koji sebi daje za pravo da može da krši svoja procesna prava. Shvatate dok li ide ta nebuloza? Da, o kakvom bezakonju mi u stvari govorimo, a govorimo o Međunarodnom sudu pravde. I sada imate isto slučaj, poslednje ove optužnice koje je podignuta protiv nas, nema nikakvih elemenata procesnih i pravnih. Suština je, oni imaju enormno velike plate. I to treba reći. I moraju da ih opravdaju nekako. Od 15 do 25.000 evra na mesečnom nivou. I oni bukvalno izmišljaju. Njima je super da im se mi ne javimo ili bilo šta, to teče. Jedva čekaju. Tako je, njima svakog prvog platica u džep, a vi radite šta hoćete. Dobro, tim lekara pregledao je generala Ratka Mladića, tim lekara predvodio je dr. Vlado Đajić, direktor kliničko-bolničkog centra, a sa njim su bili i neurolog, ali i kardiolog. Hajde da nastavimo dalje, ekskluzivno. Dodik otkriva detalje razgovora sa Putinom, trajao je oko sat vremena. Razgovor sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom bio je jedan od uspešnijih razgovora koje smo do sada imali, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, i dodao je da se sa Putinom razgovarao oko sat vremena. Primenili smo sa puno uvažavanja i dobili smo priliku da pričamo o stanju u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, rekao je Dodik na konferenciji za novinare u Banja Luci nakon povratka iz Rusije i Belorusije. Od predsjednika Putina dobio je i orden Aleksandra Nevskoga. Neke detalje razgovora već smo imali prilike da čujemo. To je znači bio poseta Putinu i Lukašenku. Prvi dokaz prijateljstva iskrenog jeste, mogli ste da vidite, oni nisu sedeli za stolom udaljeni jedan od drugog 3-4 metra. Ne, pa bliži nego vi sad. Ne, upravo to, kao vas dvoje. Znači, to je dokaz iskrenosti i podrške koje pruža. Pa naravno, znači da nije došlo do kršenja bilo kakvog poverenja, što je vrlo bitna stvar za Srbe u Republici Srpskoj, ali za Srbe ovde. Druga bitna stvar jeste da je sa Lukašenkom potpisao mnoge sporazume konkretne vezano za razvoj privrede Republike Srpske. Ono što isto možemo malo da čujemo u našim medijima jeste da je Belorusija izuzetno uređena i visoko razvijena zemlja. Ali se predstavlja u raznim medijima kao neka zemlja koja možda to i žele tako. Ne, nego jeste. Zato što ne žele da vam prikažu sebe u puri jako svetlo. Pazite, zemlja u kojoj je manje od 1% nezaposlenosti. Tako je. Najbezbedniji grad u Evropi je Minsk. Najuređeniji grad u Evropi je Minsk. Ja znam kada sam bio neuspešni kandidat za gradonačelnika Beograda, neuspešni po broju glasova, naravno. Napominjem ovo zato što je potpisao Lukašenko i Dodik vezano za određene privredne grane i otvaranje određenih fabrika. Ja sam imao ovde razgovor sa ambasadorom beloruskim i ovo što i dan danas stoji ponuda i da smo mi u mogućnosti, mi bi to uradili, meni nije jasno zašto ova vlast to ne želi da iskoristi. Belorusija proizvodi najkvalitetnije, najjeftinije električne autobuse. Pričamo danas o ekologiji, pričamo o svemu, evo izvolite, imate kod njih. Da, evo i Putin je potpisao da bude pokrovitelj naučno-tehnološkog parka. Dodik potpisao da će kupiti, a mi smo dobili ponudu, pošto oni ne mogu da izvoze u Evropsku uniju, da ovde otvorimo fabriku za proizvodnju, pritom da bi pokrili autobusima, novim, kompletno, Kragujevac, Niš, Novi Sad, Beograd, po ceni izrade autobusa na 5 godina. Znači, faktički nas ništa ne bi koštalo. Znači, nabavna cena. Tako je. Pritom, otvaramo ovde fabriku, radna mesta, nisu tražili ove subvencije kao što traže ovi zapadnjaci, ne znam šta sve, ne. Jednostavno, taj naš vapaj nisu čuli građani, odnosno, verovatno, neka bolja politika je pobedila. Ali, to ne znači, ja u ovom momentu apelujem na vladu Republike Srbije, evo, to je vaša pobeda, ali to je pobeda građana Srbije. Uradite to. Takve investicije su potrebne Srbije. Time ubijamo dve muvednim udarcem. Umesto 14 godina u proseku starih autobusa koji su trenutno u Beoradu, dobijamo nove i, naravno, dobijamo
po toj takozvanoj zelenoj agendi dobijamo one koji nisu zagađivači životne sredine. Tako da izuzetno značajna poseta, apsolutno i uvažavanje i nadovezat ću se čim je se Dodik vratio i dao intervju, oglasio se i ambasador Srbije Bocan Harčenko koji je ponovo stavio do znanja srpskoj javnosti da će po istom principu Ruska federacija biti stožer i glavni savjetnik Srbije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija po pitanju Kosova i Metohije, ali i podršku Ruske federacije da imamo u svakom trenutku. Hvala vam najlepše i na ovom komentaru i ostao je još samo jedan. Vulin komentariče ludilo Petera Stana. Sigurno ima neko normalan među funkcionerima Evropske unije, ali takvima ne daju da govore. Sigurno među funkcionerima Evropske unije ima i neko ko zna da se ne može reći da je Kosovo država, Ukrajina nepovrediva i ostati normalan, poručuje Vulin. Doskorašnji direktor Bezbednostno-informativne agencije, osnivač Pokreta socijalista, Aleksandar Vulin, komentarisao je danas izjavu Petera Stana koji je o Kosovu i Metohiji govorio kao samostalnoj državi. Peter Stano, portparol Evropske unije, je dao izjavu na temu Kosova i Metohije kao da je u pitanju priznata i samostalna država. I za to vreme je nosio majicu sa zastavom Ukrajine i podrškom njenoj celovitosti. Sigurno među funkcionerima Evropske unije ima i neko ko zna da ne može reći da je Kosovo država, Ukrajina nepovrediva i ostati normalan. Sigurno ima neko među funkcionerima i poslanicima Evropske unije, ali takvima očigledno ne daju da govore, poručuje Vulin. Sve je rekao. Zaista je bilo šta dodati, bilo bi suvišno jer to je Petar Stan. Onda ne morate. Hajde da se okrenemo. Imamo još minut ili dva. Mislim da će biti dovoljno za dešavanje. Samo jednu stvar. Zaista, evo i završit ću. Pre 10 dana Srpska radikalna stranka oglasila se saopštenjem za javnost. Nažalost, saopštenjem koje nijedan medij nije preneo. A radilo se o pravilniku ocenjivanju dece u osnovnim školama koje uvede. Što mi niste poslali? I, kako ne, na mailu je svih televizija i sa sajta generalnog sekretarijata i na sajtu stranke okačeno. Suština je sledeća. Mi danas imamo suludu situaciju u prosveti. Desilo se šta se desilo. Umjesto da upravo redukujemo prosvetu na grane kada smo bili među najjačima, ne u Evropi, nego u čitavom svetu, kada su učitelji, nastavnici i profesori, osim što su vršili edukaciju, bili i vaspitači, imali ozbiljan autoritet. Izgubilo se to. Danas se ovakvom odlukom dodatno pogoršava i narušava status nastavnika, profesora, učitelja, kako god. Zamislite to. Pravilnikom se određuje da roditelj može da kontroliše i ocenjuje, kontroliše. Predsednik je rekao da o tome treba razmisliti i da i predlog treba revidirati. Predsednik je rekao, odlično, pre dan, dva, i da on nije rekao, ne bi se verovatno o tome pričao, zato kaže, mi smo to još pre 10 dana, ne zato što je sad ja kažem, mi smo pametniji. Ne, dobro. Nego, su strašna stvar u zemlji, da predsednik države treba da kaže nešto što je posao ministra prosvete i vlade Republike Srbije. Ali je takvih stvari bilo puno. Mi ovime dodatno ugrožavamo profesiju ovog prosvetnog radnika. Pored svih drugih problema koje imamo. I zaista je krajnje vreme da se stavi tačka na to. Ja imam 3 dece, od toga su mi 2 u osnovnoj školi. Nije to samo pravilnik. I završit ću s tim jer je to zaista dugačka tema. Pazite dok to ide ludilo. Imate 25 đaka u proseku u Beogradu. U odeljenju. 2 pravi probleme. I to redovno prave probleme. Učitelj nema pravo da na roditeljskom sastanku, kako oni kažu po tim raznim pravilnicima, uperi prste da kaže, e, ta deca pred svim roditeljima prave probleme, nego govorimo, svi su, imamo 2 problematičnih, vidjet ćemo, provjerit ćemo. Ne, ali samo zato što je ukinuto pravo nastavnika da može da presuđuje i da bude autoritet u onome što radi. E, mi se za to zalažimo, zato podhitno taj pravilnik mora da se povuče iz upotrebe. Apsolutno. Hvala vam najljepše na današnjem gostovanju.